Dobar dan, pratite novu epizodu podcasta Igrač utakmice. Naš današnji gost je Adem Ljajić. Ademe, hvala vam puno što ste izdvojili vaše vrijeme i što ste naš današnji gost. Hvala i vama na pozivu, nadam se da će biti zanimljivo. Evo, kako kaže samo ime podcasta Igrač utakmice, koliko puta ste u vašoj karijeri bili igrač utakmice? Pa iskreno ne znam, nisam, kako bih rekao, brojao, ali sigurno da je bilo dosta puta i lijepi osjećaj uvijek biti kad onako nekako rešiš neku utakmicu i budeš igrač utakmice, ali na kraju krajeva je najvažnije neka pobjeda ekipe i ne obaziram se baš puno na tim stvarima. Bogata igračka karijera, kako kažeš, evo, ne obazireš se puno na te neke individualne stvari, ti timski uspjesi su vjerovatno puno važniji od svega ostalog. Pa naravno, uvijek stavljam ekipu ispred pojedinca i mislim da je ekipa stvarno najbitnija i da je, mislim, cijela ta struktura oko ekipe koja donosi rezultate bitnija od pojedinca i da uvijek ekipa iznese tog pojedinca koji će, kako bih rekao, da bljesne u datom trenutku i da donese neku prevagu na terenu, tako da uvijek je ekipa bitnija od, kao što sam rekao, pojedinca. Evo, znamo da je ekipa uvijek bitnija od pojedinca. Sigurna sam da ste u karijeri imali možda i neku najdražu slačionicu, najdraži tim. Koji bi to bio? Pa ne znam sad. Ne bi da puno izdvajam. Neke stvari se i ne sjećam, davno su bile. Davno sam, kako bih rekao, krenuo da igram fudbal. Bilo je, u svakoj slačionici je bilo, kako bih rekao, posebno. I u svakoj slačionici si imao i igrača onako s kojima si bio bolji, s nekim malo manje, tako da su to sve normalne stvari, ali slačionica je jako bitna u fudbalu, mislim u sportu generalno, to znaju sportisti svi, da ta slačionica i to neko zajedništvo iz slačionice donosi dobre rezultate na terenu. Svakako da ćemo o vašoj karijeri pričati nešto kasnije detaljnije. Ono što mi je posebno nekako bilo zanimljivo i drago za čuti, nedavno sam imala priliku razgovarati sa Mušijom Kapetanovićem i Mujkićem koji su istakli koliko im zapravo znači to što ste vi u slačionici, koliko im znači što mogu učiti od vas. Koliko to vama znači? Pa sigurno da laska to kada mlađi igrači kažu to, kako bih rekao, za starih igrača ili za mene i sigurno da to znači i ja se trudim stvarno svakim danom da im dam neki primjer i u slačionici i na terenu i pre treninga i posle treninga da vide nešto i što sam ja prošao u karijeri, što sam generalno trudio se da napravim i da oni, kako bih rekao, da uče od nas starijih, ne samo ja, ima tu nas par starijih koji pokušavamo da budemo primjer njima mlađima. Kakva je slačionica Sarajeva? Odlično, stvarno imamo jako dobru slačionicu, držimo se svi zajedno, kao što sam rekao malo pre, ima nas par starijih koji pokušavamo da održavamo tu slačionicu, kako bih rekao, ali mlađi igrači su jako profesionalni, jako dobri, dobra smo grupa i krenuli smo i sa dobrim rezultatima u zadnje vrijeme, što je sigurno jako bitno. Evo, svakako da mislim da naše gledatelji trenutno najviše zanima Fudbalski klub Sarajevo, pa bi ja nekako voljela da prvo porazgovaramo o samom klubu. Kako je izgledalo to kada ste dobili poziv jednog od najvećih klubova iz Bosne i Hercegovine? Pa desilo se slučajno ili kako bih rekao spontano. Mi smo igrali prijateljsku utakmicu u Novom Pazaru. Sarajevo je bio gost Novog Pazara i igrali smo tu prijateljsku utakmicu i tada sam popričao sa ljudima iz kluba, ali generalno se desilo posle toga, jer smo mi sa Novim Pazarom kao i Sarajevo imali te evropske utakmice i Novi Pazar po prvi put u istoriji kluba je imao to, tako da sam ja bio fokusiran samo na te neke stvari i nisam u tom trenutku bio za nikakvu priču o nekim transferima ili budućnosti. Bila mi je glava samo u Novom Pazaru, ali kad su se završilo to, dobio sam poziv od ljudi iz kluba i mogu reći da smo se stvarno brzo dogovorili. Da je meni bio jedan veliki izazov i jedna velika privilegija doći u najveći klub u Bosni i Hercegovini i sigurno, kao što sam rekao, brzo smo se dogovorili i rešili te neke, kako bih rekao, papirološke stvari i u par dana sam postao igrač Sarajeva. Vi ste jedno od najvećih, zapravo vi ste najveće pojačanje u Premier ligi.
Bosne i Hercegovine. Evo, kako gledate na to što su zaista svi igrači, navijači, kako iz Sarajeva, tako i drugih klubova, vaš dolazak zaista nekako uveličali. Svi su pričali samo pozitivne stvari o tome. Pa iskreno nisam puno razmišljao o tome i pošto se opšte je poznato da nemam stvarno ni društvene mreže, niti neke stvari da bih mogao da vidim te neke stvari iskreno, ali drago mi je što se to sve izdešavalo kao što ste rekli da te stvari su laskaju iskreno i trudio sam se ovih godina generalno kroz karijeru da ljudi steknu takav utisak i drago mi je zbog toga iskreno i najdraže mi je zbog navijača Sarajeva jer meni je to kako bih rekao najbitnije, ali sigurno laska i od ostalih i kako bih rekao hvala im na tom. Pomenuli ste navijače Sarajeva, zaista onako fenomenalna podrška je posebno sa te sjeverne tribine a i sa svih ostalih. Kako biste evo opisali navijače? Pa sigurno da nam oni jako puno znače, znaju i mislim da su i oni sami svesni toga, znače nam jako puno kada dođu u velikom broju, posebno na Koševo, ali oni su uvek tu uz nas, kako bih rekao, taj 12. igrač i jako nam puno znače. Kada smo mi dole na terenu, pomažu nam jako puno i mislim da su najbolji navijači u ovoj zemlji, da podržavaju stalno svoj klub. Opet kažem, hvala im na tome i sigurno da nama puno znači da ćemo mi probati to njima da vratimo na terenu koliko budemo mogli. Kako sam nekako malo prije na samom početku to i rekla, igrao si za zaista velike klubove, tu se nekako posebno ističe ta talijanska liga, a poslije toga i ta turska liga. Znamo kakvi su navijači posebno evo u Turskoj da su veliki fanatici, tako je nekako slično i kod nas. Ono što me zanima, kakva je razlika evo kada uporediš sve lige u kojima si igrao? Koje su to prednosti i mane u odnosu evo na Bosnu i Hercegovinu? Pa, iskreno ne bih puno upoređivao te stvari. Mislim da u ovom trenutku generalno, ako hoćemo da pričamo iskreno, nisu za upoređivanje, jer generalno italijanska liga je na ozbiljnom nivou, kako bih rekao, to je ono Liga petice i sigurno da su tamo igrači na nekom jako puno većem nivou i da nije za upoređivanje, ali generalno mislim da Bosanska liga je kako bih rekao, usponu, da ima puno zanimljivih mladih igrača i da treba da se baziraju ljudi na tome, da pokušavaju da mladi igrači donose te neke stvari koje u fazi kvaliteta i mislim da su na dobrom putu, da su generalno svi klubovi na dobrom putu i da se dobro radi u zadnje vreme, da su, kako bih rekao, i tereni bolji. Iskreno nisam ranije pratio puno Bosansku ligu, ali vidim da se dosta stvari promenilo i da se ide nekom uzlaznom putanjem. Evo, da nastavimo nekako i priču o fudbalskom klubu Sarajevo. Od samog dolaska možemo reći da je jedan period trebalo i vremena da se vi svi naviknete jedni na druge. Bilo je puno promjena u timu. Kako sada to izgleda i evo koliko si zadovoljan ekipom? Pa iskreno normalno je da to prilagođavanje kada dođe dosta novih igrača i da je sigurno nije lako. Imali smo par pehova da smo od početka, kako bi ja rekao, nismo bili svi zajedno, jer smo u datim trenucima bili dosta nas povređeni, gde smo par igrača uvek falilo i onako nismo mogli da se skupimo da budemo zajedno. Tek smo pred derbi, pred Željo, svi bili zdravi i od te zadnje dve utakmice smo odigrali stvarno fenomenalno i ljudi su vidjeli da smo, mogu slobodno reći, najbolja ekipa u ovoj zemlji i da ova razlika bodova između nas borca iz Zrinskog mislim da nije realna, mislim da oni nisu ništa bolji od nas, da smo mi generalno kvalitetnija ekipa od njih. Sami smo krivi za neke stvari, za neke rezultate, ali kao što si rekla, to je neki proces prilagođavanja bio i nije bilo lako. Ali smo sada na dobrom putu, kako bih rekao, namestili smo se dobro i nadamo se da će druga polusezona biti naša. Ono što svakako moramo istaknuti jeste da nekako nije sve bilo ni do toga. Kao da je nekad na momente možda falilo malo i te neke sportske sreće. Evo, ako pogledamo i tu utakmicu evo protiv Krajove na Koševu, gdje ste zaista mogli pobijediti sa nekim velikim rezultatom, odnosno velikom razlikom, ipak se to nije desilo. Falilo je malo te sportske sreće, imamo i puno primjera u
ovim premijer ligaškim utakmicama? Pa ja nisam bio deo te utakmice, nisam stvarno, ali sam ispratio posle šta se dešavalo i stvarno su odigrali jako dobro na Koševu tu utakmicu, mogli su pobediti i većim rezultatom i sigurno bi to značilo puno i za ekipu i za klub. Nije se desilo, ali šta da se radi. I u prvenstvu smo stvarno, kao što si rekla, imali puno i pehova, kažem ti, sa povredama, nije nam se posrećilo, a i nekim utakmicama gde smo jako puno bili bolji od protivnika, nismo iskoristili te neke šanse koje smo stvarali. I onako, kako bi fudbalski to rekao, nije lopta tela u gol i stvarno smo imali tih malih pehova. Ali posle smo, kao što sam rekao, malo prenamestili se i sada guramo dalje, ne razmišljamo šta je bilo pre, razmišljamo samo dan za danom i nadamo se da će naša druga polosezona biti jako puno bolja. Ono što je nekako preporodilo ekipu Sarajeva, unijelo tu neku dodatnu pozitivnu energiju je možda i trener Mario Cvitanović. Kakva je saradnja s njim? Pa sigurno da je dolaskom Zorana Mamića i Marija Cvetanovića da smo dobili na tim nekim stvarima koje su nam falili i da su oni doneli neku novu energiju u klubu i da sigurno su, kako bih rekao, i sam klub i nas kao ekipu podigli na neki veći nivo. Digli onako, kako bih rekao, neku lestvicu. I sigurno da smo se sad svi zajedno namestili da ćemo pokazati ko smo i šta smo i da sam siguran u to da ćemo biti bolji nego što smo bili prvu polusezonu. Jedna od najvećih utakmica u Bosni i Hercegovini, Sarajevski derbi, malo prije si je pomenuo, nekako ste se pred tu utakmicu svi vratili, sigurno onako na neko vrijeme možda i zagorčali život navijačima željezničara. Taj rezultat visoki od 4:0. Pa ja sam igrao stvarno puno derbija i stvarno je jedan poseban osjećaj kad igraš jedan gradski derbi. Imao sam tu sreću da igram jako puno tih gradskih derbija u svojoj karijeri koji su na ozbiljnom nivou, kao što su i Željo i Sarajevo, jedan ozbiljan derbi i sigurno da je bila velika tenzija pred utakmicu, da su ljudi jedva čekali da dođe taj vikend, da se desi ta utakmica i sigurno da nije bilo lako. I da smo se mi jako dobro pripremili, znali smo u tom trenutku iskreno da smo bolji, ali smo morali to da pokažemo na terenu, jer je na nama bio veći pritisak nego na njima. Na nama su očekivali, mislim generalno svi su očekivali da ćemo mi to da dobijemo. Ali ispalo je stvarno kako treba, odigrali smo fenomenalnu utakmicu, pobedili, rezultat je bio taj koji je bio, ali opet zadovoljstvo za navijače, sigurno i za nas igrače. Upisali smo ta 3 boda koje su nam bila bitna, pobedili derbi, to je to. Nekako onako meni možda malo i nezahvalno sad pitanje da vas pitam kako je postići pogodak u toj atmosferi, pošto ste postizali zaista pogodke i na, možemo slobodno reći, puno većim utakmicama, ali evo, kakav je osjećaj, koliko vam je drago kada svaki put zabijete ponovo taj pogodak? Pa prelep je osjećaj, davao sam stvarno i na neke i te gradske derbije ranije u inostranstvu, davao sam golove i stvarno je jako lep osjećaj i dosta znači za samopouzdanje i igrače i ekipe i sigurno da sam jako bio srećan zbog tog gola i zbog navijača i zbog generalno rezultata na kraju. I sigurno da je lepo postići uvek pogodak, da li je to bio, a posebno u derbiju. Da. Evo, ono što nekako mene posebno svaki put iznenadi, raduje i lijepo mi je činjenica kada prolazim tribinom, kada hodam i kada čujem zapravo koliko navijači pričaju samo o vama, koliko ste donijeli tu neku i drugu stranu ovdje u fudbalu u Bosni i Hercegovini, koliko ste otvorili zapravo vrata naše lige i drugim igračima koji možda prije i ne bi razmišljali doći, ali evo vašim dolaskom sigurno da će se nekako zainteresovati. Pa iskreno sve je to jako lepo i čuti i videti, ali nosi neki pritisak stvarno koji dolazi sa strane, koji ja osjećam, ali generalno sam u karijeri navikao da se nosim sa time i igrao sam u velikim klubovima koji nose stvarno dodatni pritisak koji dolazi s polja. I to su neke stvari sa koje se ja brzo prilagodim i lepo je stvarno, ali nije lako. I sigurno da laska u dosta nekim situacijama, ali je neka velika obaveza. Da moram da što više radim i što više pokažem na terenu da bi opravdao
sve te stvari koje ljudi pričaju i koje se dešavaju, kao što si rekla, i na tribinama i u gradu i u medijima i tako dalje. Bilo je i puno evo odlazaka iz kluba. Među tim nekim odlascima je i kapiten Guljašvili. Vjerovatno će biti i puno dolazaka. Kako gledaš evo na te neke stvari? Sigurno da si navikao evo na te Pa dobro, Guli je prijelazne. bio naš, kako bih rekao, kapiten tu u ekipi, dugo je u Sarajevu, par sezona je igrao tu i stvarno je davao maksimum, bio je dobar primjer i za mlađe igrače i stvarno je, onako puno nam je značio i sigurno da će se osjetiti njegov odlazak i njegovo odsustvo i da ćemo to jako teško nadomestiti, ali se nadamo da će ljudi iz kluba naći adekvatnu zamenu, da će naš trener naći adekvatnu zamenu i da se to neće osjetiti. Sigurno da će nam faliti i mi smo svesni svi toga i da nam neće biti lako bez njega, da je sigurno mnogo bolje da je ostao, ali opet kažem, dugo igrao ovu ligu i sigurno da je zaslužio da dobije neku šansu da se oproba i u nekom drugom takmičenju i u drugoj ligi, tako da ja mu želim sve najbolje i dao je puno Sarajevu i hvala mu na tom. Malo prije smo pričali o vašem dolasku u Fudbalski klub Sarajevo. Ono što me zanima sigurno jesu ambicije vaše sa samim vašim dolaskom. O čemu ste razmišljali i šta ste nekako sebi zacrtali kao neki cilj kada ste došli ovdje? Pa sigurno najviše ciljeve koje Fudbalski klub Sarajevo i zaslužuje da ima. To je borba za titulu i to je svima jasno i ne treba bežati od toga ili pričati o nekim drugim stvarima. Ja smo, kao što sam rekao i malo pre, da smo sami krivi za neke stvari, za neke rezultate i da u nekim trenucima nismo imali sreće, ali Fudbalski klub Sarajevo zaslužuje da se svake godine bori za najviše stvari. To su titula, osvajanje kupa i nismo u nekoj zavidnoj situaciji u ovom trenutku, ali nadamo se da ćemo popraviti to. Ako ne bude ove godine, nadam se da će biti sljedeće, iskreno, ali kao što sam pomenuo malo pre, Sarajevo zaslužuje da se bori za titulu. Hoćemo li vas gledati sljedeće godine na Koševu? Pa ne znam, iskreno to ne znam. Nadam se da ćemo, imam 2 godine ugovora i sigurno ako budu zadovoljni ljudi iz kluba sa mnom da ću biti tu i ostati tu. Roman, velika karijera. Vašom igrom su zadovoljni svi. To je ono nekako u što smo svi zapravo sigurni. Koje utakmice je teško igrati u Premier Ligi? Koje su onako malo možda nezgodne? Meni su gledam na svaku kao najbitniju. Tako je prva, sljedeća je najbitnija, ne zavisi to od protivnika, nego generalno u fudbalu moraš da si stalno na 100% koncentraciji, na 100% fizičkoj spremi, na snazi i da svaku dočekaš onako kao da je, kako bih rekao, posljednja. I da u svaku ulaziš kao da je zadnja zato što svaka donosi 3 boda i svaka jako puno znači za ciljeve koje su ispred nas i ne bih izdvajao. Sigurno da je derbi, ali generalno ja ulazim u svaku utakmicu u 100%. Koja bi bila poruka navijačima Fudbalskog kluba Sarajevo? Pa poruka da budu uz nas kao i što jesu do sada bili i na našem stadionu i na strani, da nas podržavaju i da ćemo mi pokušati to da im vratimo na terenu, da ćemo sigurno svaku utakmicu dati 100%. U to ne treba da sumnjaju i da ćemo pokušati da budemo pravi. Nije uvek lako, iskreno, zavisi od dosta faktora, ali da ćemo davati 100%, to je sigurno. Ja bih nekako voljela da sada pređemo malo po tvojoj karijeri od nekog tog samog početka. Početci se ne vežu za Novi Pazar, vežu se za jedan klub manji iz Novog Pazara, pa kako je to sve počelo kada ste u pitanju vi i fudbal? Pa mlad sam počeo, tada nisu bile ovoliko školi fudbala kao danas, bila je 1 ili 2 i počeo sam kao mali sa jako puno starijim momcima od sebe i tako sam krenuo polako i došao je Partizan, igrao sam u Jošanici, jednom malom klubu u Novom Pazaru i onda sam otišao u Partizanu i sve ostalo je istorija.
Da. Ono što za vas se često ističu jeste da ste u tom nekom periodu i dok ste odrastali, dok ste prolazili te omladinske selekcije, zaista jako puno odskakali od svoje generacije. Da li je to možda nekada u tim trenucima bio taj neki pritisak? Pa nisam tada o tome razmišljao, iskreno, nisam ja to puno osjećao i ne bih ja puno da pričam o tome, to bolje da pričaju ljudi koji su pratili te neke stvari, ali generalno trudio sam se uvek da budem na maksimumu, tada sam generalno razmišljao samo da igram fudbal. Onako, to su neki ti dečački počeci, kako bih rekao. Te kada sam otišao za Beograd, odnosno kada sam se preselio u Beograd i počeo da igram u mlađim kategorijama Partizana, shvatio sam da počinjem polako da igram ozbiljan fudbal i brzo je to sve se, 2,5 godine sam igrao i ja sam iz kadeta Partizana prešao u prvi tim i sa 16 i po godina debitovao za prvi tim Partizana. Sigurno da nije bilo lako. Bio je pritisak, Partizan veliki klub, velika očekivanja, onako bio sam pod lupom javnosti, iskreno tada nije bilo lako, ali sam se izborio sa svim tim. Nekako i kroz historiju je poznata ta činjenica da su igrači iz Novog Pazara više prelazili u Partizan nego u Crvenu zvezdu, ukoliko se ne varam. I ko vam je nekako u tom periodu možda pomogao od trenera? Pa bilo je tu puno trenera koji su mi pomogli kako bih rekao, u tom mom razvoju. I da, to si u pravu da je dosta igrača iz Novog Pazara je generalno igralo u Partizanu, u Zvezdi, ne znam da li je bilo, ali sigurno da je to bio neki taj podsticaj da ja pređem iz Pazara u Partizan, da nastavim taj neki put koji je bio od pre. I sad ne bih puno izdvajao nikog, iskreno dosta ljudi mi je tu i pomoglo i dosta ljudi koji sam naučio dosta nekih stvari koje sam kasnije kroz karijeru primjenjivao. Kao jako mlad ste otišli, kako je bilo otići od kuće, kako je to podnijela i porodica, jeste li bili spremni na taj život? Pa nije bilo lako, iskreno, nije bilo lako, znam da je porodica u prvih tih mjesec, dva, nije im bilo svejedno, posebno majki, ali sa ocem sam obavio neki razgovor i dogovorili smo se ja i on između nas da je vreme da odem u Partizanu, iako sam imao 13,5 godina i živio sam sam u Beogradu, oni su dolazili, naravno nije Beograd daleko od Pazara, ali nije bilo lako sigurno. Nova sredina, prilagođavanje novo, tako da, ali opet kažem, kao što sam malo pre rekao, izborio sam se sa tim i to je to, što? Koliko vam je kroz karijeru značila njihova podrška? Jako puno. Mislim da je porodica na prvom mjestu svakog čoveka i da treba da bude na prvom mjestu svakog čoveka. Meni je porodica jako puno pomogla, mislim, bila uz mene, vetar u leđa i sigurno da ovo što sam danas dugujem njima. Kako biste opisali taj period u Partizanu? Pa period prilagođavanja je bio dobar, jer u tom trenutku u Partizanu u moje generacije je bilo nas dosta iz manjih tih gradova koji su došli u Beograd, tako da smo se družili, držali smo se između nas i bilo nam je lakše, iskreno, i prilagodio sam se fenomenalno, krenuo da igram dobro i to su prepoznali ljudi iz kluba i prebacili me jako rano u prvi tim i onda sam kasnije imao taj put koji sam imao. Da. Evo, kada se osvrnemo na taj period, tada je i Manchester United bio zainteresovan za vas, išli ste i kod njih. Kako je trajao taj period? Pa to se isto jako brzo sve izdešavalo. Ja sam otišao na pripreme sa prvim timom Partizana i onda smo posle nekih 2 mjeseca je došla to neko interesovanje od strane Manchester Uniteda. Ja sam godinu dana kako bih rekao, bio igrač Manchester Uniteda, odnosno na platnom spisku, išao sam kod njih u tokom cijele godine, trenirao tamo sa prvim timom. U tom trenutku Manchester je bio nešto drugo nego što je sada, stvarno je bio Manchester na vrhuncu
I onako, jedno lepo iskustvo, upoznavanje svega toga, vidjeti jedan veliki klub, na kraju, kako sam ja skontao da nisam dobio radnu dozvolu i vratio sam se u Partizanu i posle možda mjesec dana potpisao za Fiorentinu. Kako ste rekli, u tom periodu Manchester United je zaista bio na jednom vrhunskom nivou. Igrali su zaista i fenomenalno i da ne pričamo samo o igračima koji su nastupali tada za njih. Koliko vas je možda u tom nekom trenutku razočarala ta odluka da niste dobili tu radnu dozvolu? Pa uticala je jako na mene, jer sam se ja već onako u glavi pripremao da budem deo toga. Ja nisam mogao odmah da odem tamo, jer nisam imao 18 godina, nisam bio punoletan. I onda sam trebao da odem tog januara da pređem u Manchesteru. Nije se desilo, nije bilo lako u tom trenutku, tih prvih par dana, ali posle sam, kako bih rekao, namestio glavu i krenuo da igram, da nastavim da igram za Partizan, jer sam znao da imam kvalitete i da će se desiti nešto drugo. I na kraju se desila ta Fiorentina, možda i tako je bilo, kako volim da kažem, sudbina i sve ostalo posle išlo svojim tokom. Jeste li se nekada zapitali kako bi to izgledalo da ste u tom trenutku zaista zaigrali za Manchester? Koliko puta. Baš puno puta, ali nije se desilo i ne bi sad razmišljam o tome. A koji su nekako bili ti mogući scenariji u glavi? Pa prolazio sam kroz to, normalno, mislim da je to prirodna stvar i sigurno da mi je prolazilo puno nekih tih situacija kroz glavu, ali opet kažem, nije se desilo i moralo je tako da bude i to je to. Ko vam je u tim trenucima, evo, jako često ste trenirali sa igračima Manchester Uniteda, kako su vas oni u tom nekom periodu tamo prihvatili, kako je to izgledalo sve sa njima? Pa fenomenalno, stvarno sam bio tamo jedno, tada sad, ne znam koliko puta, po 7, 8 ili 10 dana trenirao sa njima i sigurno da mi je bila čast i onako, kako bih rekao, da juče si igrao Sony PlayStation igrice i to i odeš tamo i vidiš sve te ljude. I sigurno da je bilo neverovatno iskustvo. I Nemanja Vidić me jako lepo tamo prihvatio i ja sam mu zahvalan jako puno na tome i sigurno da je bilo, opet kažem, lepo iskustvo. Da. Vratili ste se u Partizan, potom slijedi jedna polusezona, je li tako, i onda odlazak u Fiorentinu. Ne, nego se to desilo, ja mislim, krajem novembra, početkom decembra, da se ta nedobijanje te radne dozvole i onda sam posle mjesec dana, 15. januara, ja mislim, potpisao za Fiorentinu. To se desilo sve bukvalno u mjesec dana. Kako je izgledalo kada ste dobili taj poziv Fiorentine? Znamo da su mnogi klubovi bili zainteresovani za vas u tom periodu. Šta je nekako prevagnulo da se odlučite baš za njih? Pa imalo je par ponuda iz Italije. Bili su neki klubovi, sad da ne bih ni pominjao te generalno situacije. Pa Fiorentina kao Fiorentina svidjelo mi se kao klub za mene. Pre mene godinu i po dana u Fiorentinu iz Partizana baš otišao Stevan Jovetić i onda sam pratio taj njegov put i razvoj u Fiorentini. Svidjela mi se cijela ta situacija. U dogovoru sa mojom porodicom smo odlučili da pređem u Fiorentinu i stvarno sam jako danas zadovoljan sa tom odlukom, jer mi je jako lepo bilo u Fiorenciji, 3,5 godine sam bio u Fiorentini, jako lepa iskustva, prijateljstva stekao i dan danas imam stan tamo u Fiorenciji, volim Fiorencu, Fiorentina taj prvi klub, kako bih rekao, u inostranstvu i sigurno da je bilo prelepo. Talijanski fudbal? Talijanski fudbal, calcio, što bi rekli, dobar fudbal, onako iskustvo, jako lepo. Privikao sam se stvarno brzo, kao da sam, ne znam, tamo bio ne znam koliko, iako sam na kraju ostao 9 godina, u početku nisam ni mislio da ću toliko dugo ostati, jer onako, verujem ja u sebe, ali opet, nikad se ne zna šta nosi dan, šta nosi noć i sigurno da je bilo jako lepo iskustvo. Godio vam je taj život tamo, koliko vam je brzo trebalo da naučite jezik? Pa nije mi bilo lako, iskreno, zato što je nas bilo u tom trenutku u Fiorentini jako puno Balkanaca. I pričalo se onako naš jezik i bilo mi je teško, ja sam možda i zadnji od njih najteže naučio. Generalno trebalo mi je
malo više. Ali posle sam ga savladao i pričam ga i dan danas, tako da lep jezik, kultura, sve. Imate li neku anegdotu iz tog perioda? Pa ima ih Ima ih puno, sigurno iskreno, puno, sad ne bi da izdvajam neke, ali iskreno puno. Posebno što je nas, kažem, bilo dosta sa Balkana. Onako držali smo se između nas, mada smo imali stvarno jako dobar odnos sa svim ostalima u klubu i sa svim ostalim saigračima. I volim ponekad to da kažem, tih 3,5 godine su bile nezaboravne. Kako su vas gledali ostali u slačionici kada vi počnete pričati evo, na našem jeziku? Pa generalno kad bi nas čuli kako pričamo, Italijani bi mislili da se nešto svađamo. Jer onako uvek su pomislili da je došlo neke svađe. Jer smo onako generalno brzo pričamo i ovaj akcenat je bio na jednu stranu, drugi na drugu, onako, ali generalno posle su se navikli. Evo, pričali smo o Fiorentini. Postoji li možda neka utakmica koja vam je ostalo posebno u sjećanju? Da, ne bilo iskreno. Sad ima jedna, ajde kažemo, kad smo igrali Fiorentina Inter, dobili smo i 4-1, ja mislim, dao sam ja 2 i Jovetić 2. Ta utakmica mi je onako ostala u tom nekom lijepom sećanju. Jer Inter opet veliki klub, poslije sam ja bio deo Intera, ali je u tom trenutku stvarno bilo nevjerovatna utakmica. Upravo, evo kako ste spomenuli, poslije ste bili i član Intera, prije toga ste bili član Rome. Kako je bilo promijeniti sve te sjajne velike klubove u Italiji? Pa generalno poslije sam se privikao na cijelu tu situaciju da mi je sve to bilo normalno. Postaje normalno, iskreno i prilagodio sam se i na Romu jako dobro. Imali smo stvarno dobru ekipu u tom trenutku, bili smo 2 godine drugi iza Juventusa koji je u tom trenutku stvarno bio prejak, iako smo mi bili stvarno i mi jako dobri. Ostaje ta žal što bar 1 godinu nismo bili ispred njih, ali šta da se radi, fudbal je to, bili smo i dobri i sigurno odlično i prelepo iskustvo nosim iz Rima. Kako ste rekli, puno godina ste proveli u Italiji, čiji navijači su vas nekako najviše možda voljeli, čije ste simpatije najviše osjećali? Generalno navijači kao navijači, svi su, kako bih rekao, u svakom klubu su bili nekako različiti. I ja nosim iz svakog kluba lijepo iskustvo, nisam imao neke, kako bih rekao, probleme, imao sam korektan odnos sa svim navijačima. Oni, kao što kažem, navijaju za svoj klub, ja dajem maksimum za taj klub u tom trenutku i to je profesionalizam, to je neki surovi profesionalizam, što ja volim da kažem i onako prilagodiš se na to i daješ maksimum. Nedavno na Instagramu, evo, nemaš društvene mreže, ali bila je ta fotografija na kojoj ste se nalazili i vi i Edin Džeko. Nekako kada se sjetimo tog perioda, bukvalno ste se mimo išli kada ste bili u Romi. Odradili smo nekih, ja mislim, mjesec ili 2 i prvo smo igrali baš derbi protiv Juventusa kad je baš Edin dao gol za 2-1, ja sam ušao s klupe i onda sam ja otišao na zadnji dan prelaznog roka iz Rome u Inter. Ali smo bili jedno, ajde da kažem, mjesec i pol dana zajedno u Romi. Kako bih rekao, zakačio sam ja taj njegov dolazak u Romi koji je bio stvarno spektakularan, su ga dočekali na aerodromu, sjećam se, jako puno ljudi. I znam, mislim, šta znači Edin Džeko u Bosni i mislim da je zaslužio sve to. Dobri smo ovako i van terena, dobri smo prijatelji. Edin je jedan veliki igrač, veliki čovjek i mislim jednog dana kad Edin Džeko se bude rekao kraj, ja volim da kažem da u Bosni treba da stane sve, onako svi da izađu na ulici da pozdrave ga. Dan žalosti. Dan žalosti. Jer Edin Džeko stvarno veliki. Da, nekako mi to slobodno kažemo, Edin Džeko je najveći kojeg smo ikada imali ovdje u Bosni i Hercegovini. Vjerovatno će trebati proći još puno vremena da dobijemo nekoga ko će igrati na tom nivou. Koliko evo uspijete pričati s njim o tim nekim stvarima, da li uopće pričate o fudbalu i evo ovo možda trenutnom stanju u kojem se Fiorentina nalazi?
Pa nismo o tome stvarno pričali, nisam ga ni vidio, on je tamo, ja sam ovdje, ali generalno slabo i kad se vidimo slabo pričamo o fudbalu. Generalno, ali je stvarno napravio nešto neverovatno i za njega i za generalno Bosnu i Hercegovinu i sigurno da je najveći kojeg Bosna i Hercegovina imala i da će, kao što si rekla, proći jako dugo. Mislim da ne znam da li će se možda to i da će se desiti da se rodi neko kao što je on bio. Da. Kada se evo osvrnemo na taj neki vaš period u Interu, da li postoji tu nešto posebno što biste izdvojili? Pa Inter kao Inter velik klub, možda generalno najveći od svih ovih klubova u kojima sam igrao, ajde da ne računam taj Manchester United u tom trenutku, jer opet nisam odigrao ni jednu zvaničnu utakmicu i da ne stavljam to u taj neki koš, ali Inter od svih ovih klubova najveći klub, veliko iskustvo, San Siro, neverovatno, stvarno neverovatno, jer San Siro je jedan stadion gde je jako teško igrati i onako budi nešto u tebi Inter kao Inter i čast mi je stvarno bila da budem deo tako velikog kluba. Da. Poslije Intera dolazi Torino, ukoliko se ne varam. Da, posle Intera povratak u Romu, jer sam ja bio iz Rome na pozajmicu u Inter i onda sam se vratio u Romu, imao sam još godinu dana ugovor sa Romom i onda na nagovor Siniše Mihajlovića pokojnog sam dobio njegov poziv i onako učestalo me je zvao u tom trenutku da dođem u Torino, jer je on bio trener Torina. I ja sam odlučio da odem u Torino. Iskreno nisam se pokajao, lepi 2 godine u Torino, posebno sa njim. I sigurno da se nisam pokajao. Kada ste spomenuli evo sada pokojnog Sinišu, zaista jedno veliko ime, ne bih rekla samo Srbije, rekla bih cijelog Balkana i da smo nekako svi zaista ponosni što je taj čovjek bio sa naših prostora. Šta biste rekli o njemu? Pa, mislim, ja sam stvarno imao jako dobar odnos sa njim i bio je veliki čovjek, veliki igrač i neverovatna ličnost. Neverovatna stvar da se to što se izdešavalo i sigurno da je ostavio jako dubok trag i na Balkanu celom, a i u Italiji. Njega su jako poštovali u Italiji, mislim da je to bilo stvarno neverovatno poštovanje tamo i da je on stekao i imao tu reputaciju neverovatnu i kako bih rekao, veliki čovjek. Otišao je jedan veliki čovjek, stvarno. Da. Nakon tog Torina zapravo se i završava možda to neko poglavlje fudbala u Italiji, dolazi Turska. Možda vam nekako na početku i nije bilo baš jednostavno prihvatiti tu ponudu da odete iz talijanske lige u Tursku ligu, iako je Bešiktaš jedan zaista veliki klub. Pa iskreno u tom neplanirano se sve odigralo i to se desilo u zadnjih dana prelaznog roka, neplanirano neke stvari koje su se dešavale. Generalno ja sam bio na svetskom prvenstvu sa Srbijom 2018. I onda povratak taj, kako bih rekao, mali neki nesuglasice male sa u tom trenutku trenerom Torina i sve se neplanirano desilo, stvarno, gde se pojavio Bešiktaš u tije zadnjih dana prelaznog roka, da ja u tom trenutku stvarno nisam bio razmišljao da odem iz Italije. Ja već bio 8,5, skoro 9 godina u Italiji i bilo mi je lepo tu, navikao sam se i na život, na kulturu, na jezik, na sve, na ligu, na fudbal i imao sam još 2 godine ugovora sa Torinom, ali neplanirano su se desile te neke stvari i gde sam bukvalno u zadnji dan prelaznog roka odlučio da odem u Bešiktaš. Bešiktaš veliki klub i opet kažem i tu se nisam pokajao što sam odabrao to, jer mi je stvarno, sam video da se radi jednom velikom klubu. I sa Bešiktašom sam osvojio i titulu i kup i jako lepo iskustvo nosim iz Turske. Je li se možda evo nekada zapitate i da li ste donijeli pravu odluku kada ste otišli evo iz Torina zbog trenera praktično? Pa dobro, sve te odluke koje sam doneo u tom datom trenutku su morale se desiti na kraju krajeva i desile se. Sad da se vraćamo unazad, da li sam trebao, da li nisam,
preispitujem ja sebe u dosta tih nekih slučajeva i znam da sam u dosta slučajeva ja sam kriv za dosta stvari. Svestan sam toga sada, posebno sada u ovom trenutku i ovim godinama, ali kažem opet, nema svrhe se okretati i vraćati se unazad, bilo šta je bilo, lepo je bilo dok je trajalo i šta da se radi. Evo, pre nego što počnemo pričati o Bešiktašu, voljela bih da nam kažeš koji trenutak bi sad najradije izbrisao iz svoje karijere, nekako da se nije ni desilo. Kažeš evo da si kriv za neke stvari, koji bi možda trenutak izbrisao, da ne postoji? Pa izbrisao bi ja mnogo stvari, sad jedan. Teško je naći Teško se jedan. odlučiti. Bilo je tu mnogo stvari koje bih, da mogu da se vratim unazad, izbrisao i ne bih možda uradio ili ne bih odabrao ili ne bih reagovao kako sam reagovao u tim nekim datim trenucima, ali opet kažem, to je sve neka mladost koja treba da se prođe i opet kažem, nema svrhe se vraćati unazad, bilo šta je bilo, idemo dalje. Sada da se staviš nekako u ulogu trenera, kako bi bilo imati igrača poput evo vas u tim nekim mlađim danima? Pa ne bi voleo ja da sutra ako budem trener da imam igrača kao što sam ja bio u mlađim danima. Iskreno. To je jako teško. Nije stvarno tim ni trenerima ni ljudima bilo lako. Da. Sad sam svestan toga. Nisam sad, ne znam ja šta radio, ali generalno nije bilo lako. Da. Evo, kako smo nekako malo prije to pomenuli, zaista navijači u Turskoj su veliki fanatici kada je u pitanju fudbal, posebno kada se igraju te derbi utakmice. Kako je bilo igrati te utakmice? Ja sam prisustvovala u Turskoj kada se igraju te velike utakmice i bukvalno sve stane, samo je važan fudbal. Pa mislim da ne mogu da se uporede te utakmice sa ostalim utakmicama koje sam igrao i u Italiji, u Srbiji, i sad u Bosni, da je to stvarno neki veći nivo i da je taj neko, kako bih rekao, taj doživljaj na stadionu je nešto neverovatno. Ta buka, ta atmosfera, to dešavanje na stadionu, koliko oni žive ti 7 dana za taj derbi, da je to neverovatno stvarno. I poznati su po tome da su stvarno jako veliki fanatici, da vole jako puno svoje klubove i da tih 90 minuta oni kao da oni igraju, znači toliko navijaju, toliko se deru, toliko su bučni da je to stvarno neverovatno i to treba doživjeti na terenu. Ja kažem, lepo je iskustvo kad ti dođeš i gledaš to sa tribina, ali dole kad treba na ono 100, koliko ima, 110 sa 50, tu nije lako. I tu je sigurno osjetiš celu tu atmosferu i tu napetost, taj naboj i nije lako. Kako je bilo hodati ulicama i kada vas navijači prepoznaju? Pa dobro, već sam, kako bih rekao, navikao na te neke stvari. Postanuti tokom karijere, postajati to sve normalno. I onako gledam, pokušavam da izbegavam izlazak na nekim mestima gde ima, kako bih rekao, da ima puno ljudi. Nije sad što sam ja, ne znam, neko ili nešto, ili glumim nešto, ali stvarno pokušavam da izbegavam to da... Jednostavno treba vam mir nekad. Jednostavno čoveku treba mir i u jednom nekom trenutku nemaš više ni snage za sve te neke stvari. A generalno i kad se to desi, gledam uvek da ispoštujem svakog koji zatraži bilo kakvu neku, da li sliku, da li autogram, da li nešto. I sigurno da nije lako, ali navikao sam i pokušavam se prilagodim tome. Kako se završila ta priča u Bešiktašu? Pa završila se iskreno na neki način na koji sam ja mislio da se neće završiti tako kako se završila, ali opet kažem, to su krivi neki ljudi, moje mišljenje, iz kluba i od trenera. U tom trenutku Bešiktaša do ljudi iz kluba koji danas nisu tamo, sad se taj trener vratio i on je i sad u Bešiktašu, ali ti ljudi koji su bili u klubu, na čelu kluba nisu više tamo, promenili su se i desilo se šta se desilo, izdešavale su se te neke stvari koje su se izdešavale, da sam ja bio sklonjen sa strane zadnju godinu posle osvajanja titule i kupa i da sam ja odradio profesionalno koliko je trebalo, ali
žao mi je što se nije lepo završilo, iako Bešiktaš ostaje u mom srcu, posebno navijači Bešiktaša i ljudi koji vole Bešiktaš. Ja stvarno sam vezan za taj klub, osvojio sam titulu i kup sa njim i sigurno da mi jako puno znači u mojoj karijeri je jako puno značio Istanbul kao grad, ali neke ljude, ne znam kako bih rekao, da nešto ne kažem što ne bi trebalo, Da. ali nebitni su. Da, evo nekako generalno kada uzmemo u obzir da svaka osoba koja je u ovom fudbalskom svijetu u jednom klubu je jako važna za taj klub i da sve osobe trebaju biti nekako maksimalno ispravne da bi taj fudbalski klub funkcionisao na najbolji način. Zaista smo imali jako puno primjera gdje upravo, evo, kako ste vi pomenuli, predsjednici i možda neko ko je tu blizak klubu zaista uništava taj klub i da je to nekako možda nešto što je bespotrebno i što najviše na kraju ošteti igrače. Kada se evo osvanete na taj period, vi ste poslije Bešiktaša ostali dalje u Turskoj. Pa da, posle Besiktaša, zato što nisam igrao tih godinu dana, sam propustio igranje fudbala, iako sam imao stvarno jako lepih i ozbiljnih ponuda, ali se desile te neke stvari koje su mene jako puno iznervirale i onda namjerno nisam u tom trenutku teo da menjam sredinu. Ostao sam tu da odradim taj ugovor do kraja profesionalno i samim neigranjem godinu dana nije bilo lako vratiti se na nekom nivou, jer jedno je treniranje i treninzi, a drugo su utakmice. To mislim znaju ljudi koji se bave fudbalom ili bilo kojim sportom, da to je, kako bih rekao, nebo i zemlja i onda bez utakmica i bez tih timskih treninga sigurno da opada i tvoja i forma i fizičko stanje i da mi nije bilo lako posle se vratiti. Izabrao sam Karagumluk zato što je bio u Istanbulu, zato što mi je bio blizu stana i otišao sam tamo da probam čisto da se vratim, kako bih rekao, u život. I možda sam i pogrešio, možda i nisam, ali o tom potom. Mislim, bio sam tamo, odradio sam to, posle sam se vratio u Novi Pazar i napravio pravi potez i, kako bih rekao, živio karijeru. Evo, kako kažete, Novi Pazar, pravi potez i prava odluka u tom trenutku. Pa pravi potez sigurno zato što je to, kako bih rekao, moj grad, moj klub, moji ljudi i sigurno da mi je bilo zadovoljstvo vratiti se kući i pokušati da napravim nešto što sam na kraju uspio da napravim i stvarno sam presrećan za toga. Zajedno naravno sa svim ljudima iz kluba, sa tom trenutku sa igračima, sa navijačima, sa gradom, sa tom energijom smo napravili jedan istorijski uspeh sa jednim, kako bih rekao, malim klubom koji je bio treći u Srbiji, gde niko nije u tom trenutku mogao da veruje da može to neke stvari da se desi. Desile su se, igrali smo tu u Evropu, te dve utakmice i stvarno je bilo fenomenalno iskustvo. Ono što me sada zanima, nisi prije toga imao utakmicu u dresu Novog Pazara i sigurno ti je to kao nekom djetetu koje je odraslo tamo, koje se rodilo tamo bila neka, ajde da kažemo, taj neki možda dječački san da jednog dana zaigraš i evo, ti si na svom debiju uspio postići taj pogodak. Pa dječački san sigurno, jer sam ja, kao što sam rekao, iz Novog Pazara, tu baš, kako bih rekao, čarsijski tip iz centra grada, mislim blizu i kako se zove, išao sam na utakmice Novog Pazara, skupljao sam lopte kao dijete i sigurno da je bila, imao bih neku grižu savest da nisam obukao taj dres, mislim, to bi se desilo kad tad, ali se desilo možda u tim mojim, ajde da kažem, nekim lepim godinama, 30-31 godina, gde sam još mogao da dam dosta stvari na terenu i da pomognem i klubu i ekipi i sigurno da se to sve izdešavalo i čast mi je što sam nosio dres Novog Pazara, mog, kako bih rekao, kluba, predstavljao sve te ljude i sigurno da je bilo jako lepo iskustvo i 100%, mislim, to svi znaju da će se jednog dana vratiti u Novi Pazar i završiti karijeru u tom klubu. Evo, kada pogledamo sve zaista i velike klubove u karijeri i kada uzmemo u obzir koliko su te svi navijači zaista i simpatisali i voljeli, koliko i sada imaš to neko njihovo poštovanje,
nije to isto i ne može se to porediti sa Novim Pazarom jer su to ipak tamo tvoji ljudi, tamo si rođen, tamo je sve tvoje i nekako to je puno drugačija priča. Pa iskreno nije. Sve je bilo lepo i onako i kako bih rekao i lepo i profesionalno, ali volim da kažem da su Novi Pazar i Partizan dva kluba za koja su, ajde kažem, koja ja volim. I dugujem dosta i Partizanu, ja sam dete Partizana, odrastao sam u Partizanu, Partizan mi je dao mnogo i Partizan mi je dao, kako bi ja volim da kažem, tu šansu da iskoristim i da pokažem na nekoj ozbiljnoj pozornici svoj talent i sve to što posjedujem. I ja sam dete Partizana i sigurno da je Partizan, volim to da kažem, moj klub. Mislim, klub koji volim i Novi Pazar naravno, ali je ovo bilo stvarno neko neverovatno iskustvo da predstavljaš svoj grad, svoje ljude, svoj narod na nekoj evropskoj sceni. Nismo ni sanjali o tome. Mislim, kad sam došao u Novi Pazar obećao da ćemo jednog dana igrati Evropu, ali nisam znao da ćemo tako baš brzo to odraditi. I tako da je bilo neverovatno iskustvo. Da. Kada se osvrneš na svoju karijeru i kada se možda zapitaš šta nakon igračke karijere, da li bi želio jednog dana ostati u fudbalu, biti trener ili možda u nekoj drugoj ulozi? Nisam stvarno o tome razmišljao. Mislim da mogu još dosta. Koliko je to dosta, sad vidjet ćemo, zavisi od kako moje telo bude reagovalo na napore, ali mislim da mogu još sigurno par godina da igram na ozbiljnom nivou i nisam u ovom trenutku razmišljao šta posle karijere, iskreno, jer mislim da mogu još dosta toga da dam na terenu i mislim da to pokazujem na terenu i dok budem ja bio zadovoljan sa time šta pokazujem na terenu, igraću kad posle ne budem ja bio zadovoljan sa time, onda ću prestati i tad početi da razmišljam šta dalje, iskreno. U ovom trenutku ne razmišljam. Uživam u svakom danu, u svakom treningu, u svakoj utakmici i onako lepo mi je. I tako da ne želim da razmišljam u daleku budućnost, nego to blizu nešto. Da. Sada kada nekako zaokružimo ovu priču o klubskom fudbalu, voljela bih da to bude Fudbalski klub Sarajevo. Koliko si zadovoljan svojom trenutnom formom? Pa generalno sada smo bili na pauzi. Bio sam jako zadovoljan posebno zadnjih nedelja. Kad sam se vratio iz povrede i kad sam polako počeo da ulazim u formu i zadnje 3 ili 4 utakmice su bile stvarno jako dobre. I bio sam zadovoljan kako sam dizao iz utakmicu u utakmicu svoju formu. Trenutno smo bili na pauzi, imali smo pauzu od 20 i nešto dana i krenuli smo sad sa radom. Uslovi su malo takvi kakvi jesu, da ima puno snijega. Ali generalno pripremamo se, imamo sigurno još dosta vremena do te prve utakmice u prvenstvu i da se nadam da ćemo se spremiti na najbolji mogući način i da će ta forma doći od tog prvog kola. Da. Svakako ono što moramo pomenuti kroz ovaj razgovor je i taj reprezentativni dio. To je sigurno još jedno od onako što bi se reklo ostvarenje snova, pogotovo to što si igrao i na velikim prvenstvima sa svojom reprezentacijom. Pa sigurno čast velika jedna, čast obaveza. Ja sam kao mlad debitovao za reprezentaciju Srbije sa 18,5 godina i bio sam jedno 10-11 godina stalni član reprezentacije, bio na jednom velikom takmičenju. Žao mi što nisam bio na više tih velikih takmičenja, jer mislim da smo imali igrače i kvalitet da budemo deo tih takmičenja. Nije se namestilo. Bili smo na svetskom prvenstvu, neverovatno iskustvo, mislim možda i najveće iskustvo u fudbalu je to svetsko prvenstvo i doživjeti sve to tamo. To je bilo u Rusiji, opet kažem, čast, jedna obaveza i sigurno da je bilo lepo biti deo reprezentacije. Igrali ste i protiv velikih reprezentacija, te utakmice. Koju možda utakmicu posebno pamtiš u dresu Srbije? Pa iskreno,
ne bi izdvajao neku. Imali smo jako puno velikih utakmica u reprezentaciji protiv ozbiljnih protivnika i ozbiljnih igrača i svaka je donosila svoju tu kako bih rekao, tu lepotu. I ne bih sad puno da izdvajam, jer je jako puno bilo lepih utakmica i manje lepih i one koje smo dobro odigrali, one koje smo loše, ali generalno to je fudbal, to je sport, mora čovjek da se prilagođava na te stvari, ali opet kažem, sigurno je bilo jako lepo iskustvo. Koga bi izdvojio kao možda najbitnijeg i najdražeg saigrača iz tog perioda? Mislite reprezentacije? Da. Pa imali smo, kako bih rekao, sa svima sam bio stvarno jako dobrim odnosima i korektnim. Tada nam je kapiten bio Aleksandar Kolarov, ne znam, golman Vladimir Stojković, tako smo se mi više družili tu, ovako mlađa garda je isto bila tu sa Nemarom Radonićem, Saša Lukić i Sergej Milinković-Savić, bilo, mislim, dosta, ali generalno ne bih izdvajao. Sad bio sam sa svima korektan i u dobrim odnosima i svi smo mi bili, kako bih rekao, na zadatku nekom gde moraš da daš maksimum za reprezentaciju da bi došli rezultati. Kako gledate sada na reprezentaciju, na utakmice, na ove kvalifikacije koje su prošle? Pa pratim iskreno, žao mi je što se Srbija nije plasirala, mislim da imaju kvaliteta da odu na evropsko takmičenje i sigurno da ostaje žal zbog toga, ali to je fudbal, treba da se fokusiraju na dalje i da probaju da se plasiraju na sledeće. Ademe, meni ne preostaje ništa drugo osim da vam se zahvalim što ste bili naš današnji gost. Svakako da vam želimo puno sreće u nastavku vaše karijere. Hvala i vama puno, drago mi je bilo što sam bio vaš gost, jeste ga malo odužili, ali dobro, idemo dalje.